Pomaže Bog, draga braćo i sestre. Velika mi je čast i radost da budem uvodničar otcu Aleksandru Đakovcu, jednom izvrsnom teologu. Imat ćete prilike da se uverite u to, a verujem da već i svi znate. Dakle, tema je, kako ste videli, smrt, smrt i radost vaskrsenja. To je ono što je kvintesencija, odnosno ona tačka u kojoj se sabira sva evanđelska propoved iz koje izvire sve ono što jeste filozofija hrišćanskog života. Sada ja ne bi dužio i oduzimao dragoceno vreme otcu Aleksandru, on će mnogo bolje moći o tome da priča. Reći ću prepustiti od njemu, s tim što je to i na početku, a i opet i na kraju ću se zahvaliti što se odazvao. Žao mi je što nije došlo više sveta, ali bit će snimana ova tribina, pa će ići i preko televizije, tako da će mnogi imati prilike da čuju ono što će on nama večeras reći. Oče Aleksandre, izvolite. Zahvaljujemo oče Dragane i svima vama koji ste se potrudili da ovo organizujete i što ste me pozvali. Tema ovaj o kojoj ćemo govoriti je dosta velika i široka. Gotovo da je teško zamisliti neku širu temu od teme smrti, budući da ona na neki način obuhvata i temu života. Šaleći se tako jednom prilikom sa jednim filozofom, zaključili smo da je u filozofiji najširi naziv, najsveobuhvatniji naziv neke knjige, naslov one knjige Jean-Paul Sartra, Biće i ništa. Dakle, tako na neki način i ova tema je veoma široka. Sad, pošto je to tako, onda naravno da ću ja moći ovde samo ograničeno i sa nekih aspekata da o tome govorim, a puno toga može da se kaže i mnogi tomovi knjiga su o tome napisani. Kada izučavamo ili posmatramo ovaj naš ljudski rod i njegovu kulturu, vidimo da je ona ne samo povezana sa smrću, nego je na neki način i na njoj utemeljena. Nedavno, 1996. godine, u današnjem Iraku je otkrivena pećina Šinder, u kojoj su nađeni ljudski ostaci, sahranjeni, starosti između 35 i 70 hiljada godina. Dakle, nešto veoma, veoma staro, najstariji ljudski ostaci koji su sahranjeni, odnosno najstariji grob koji je pronađen, zajedno sa ostacima cveća koje je u toj pećini pored pokojnika bilo položeno pre, eto, najmanje 35, a najviše 70 hiljada godina. S druge strane, nedaleko odatle, u Turskoj, u oblasti Gobski tepe, kako se zove, pre 12 hiljada godina sagrađen je prvi spomenik, prvo ljudsko sačuvano arhitektonsko delo. Znači, najstarije nešto što je čovek arhitektonski sagradio. I ustanovljeno je da je to takođe grobno mesto. Da su tu u stvari bile grobnice ljudi koji su na tom mestu sahranjivani. Slično tome, ali u mnogo manjih dimenzija, ali iz istog perioda, na Karmilskoj gori, pored Jerusalima, takođe grob arhitektonski ozidan, sagrađen iz 12. veka pre Hrista. Dakle, vidimo na osnovu ovih podataka da sama ljudska kultura, njeni najraniji spomenici su povezani sa smrću, sa odnosom čovekovim prema smrti. Kao što je to u arhitekturi, tako je i u starim spisima. U epu o Gilgamešu, jednom od sigurno najstarijih spisa ljudskih, je zapisano, ceo se bavi, dakle, problemom smrti, i jedna rečenica tu ima koja je meni ovako posebno kao nekakav moto ovoga spisa ostala, a možda i moto ljudskoga roda.
upoznao sam, kaže, strah od smrti i zato sam jurio preko stepa, kaže Gilgameš u ovome epu. Dakle, ljudi su se kroz čitavu istoriju suočavali sa tom misterijom smrti. Ljudska bića su jedina koja se na poseban način prema smrti odnose, koja ne mogu da se pomire sa smrću, ne samo svojom sopstvenom, nego i sa smrću posebno onih koje vole. Zbog toga su ljudska bića jedini mi, ljudi, dakle, gradimo, pravimo grobove. Odnos prema smrti kao nečemu sa čime su se ljudi vazda suočavali, bio je raznolik. I ja ću pokušati sad ovako malo da pregledno prikažem kakav je bio. U Starom Zavetu znamo da postoje knjige koje su pisane u veoma velikom vremenskom rasponu. U onim najstarijim knjigama starozavetnim nema spomena o nekom životu posle smrti onako kako ga danas najčešće zamišljamo. Da kada čovek umre, onda duša negde odlazi. Tamo se govori, a i to retko, o Šeolu kao mestu gde odlaze pokojnici, ali je to mesto potpuno nejasno. To nije ni mesto blaženstva, nije ni mesto muka, to je neko senkovito mesto. Neko mesto u kome zapravo nema života, mesto između života i smrti. Zato kaže tamo u Šeolu, ko ćete slaviti, Gospode. Ljudi Staroga Zaveta na jedan poseban način su se odnosili prema smrti. Naime, život posle smrti nije za njih bio ono što je primarno. Smatrali su i tako su verovali da u ovome životu, zemaljskom dakle, primaju nagrade i kazne od Boga. Svoj život koji bi se produžio u odnosu na ovaj privremeni zemaljski, videli su kroz pokolenja koja će od njih proizići. Tako da Bog na mnogim mestima, ljudima sa kojima sklapa savez, Avramom, Isakom, Jakovom, mnogima drugima, upravo im to obećava: od semena vašeg podići ću veliki narod. I upravo oni u tome vide, u tom kolektivnom, u tom porodičnom produžetku, vide dakle i svoj produžetak, a ne u svom individualnom životu. Međutim, vrlo brzo i ljudi Staroga Zaveta nisu mogli baš sa time da se pomire, suočeni dakle sa smrću. Imamo mnogo primera kada veliki starozavetni proroci i patrijarsi, suočavajući se sa smrću, ne mogu zapravo da je prihvate na ovaj način koji je bio dominantan. Tako kada Isak pomisli da je njegov sin Venijamin ubijen, on onda nariče glasno, kaže: živa će me svaliti u grob za sinom mojim. Međutim, s druge strane, u nekim drugim knjigama, na primjer kao što je knjiga o Jovu, vidimo drugačije primere. Znate svi sadržaj ove knjige: pravedni Jov iskušavan biva, njegova pravednost je stavljena na probu, on gubi sve, gubi svoja stada, gubi svoju kuću, deca mu umiru, on sav bude u ranama, da se vidi da li će ostati veran Bogu, i on ostaje veran Bogu i kaže onda na kraju: Bog mu vraća sve što mu je oduzeo. I njegova stada kamila, i njegova stada ovaca, i imanje, i kuću, i sluge, i decu. Novu decu, i sve je u redu. I sada mi kada to čitamo, onda se čudimo kako je sada to moguće, da sad deca budu zamenjena. Ali eto, dakle, bilo je moguće zato što, kao što rekoh, oni, ljudi toga vremena, uglavnom ili u starijim periodima, nisu, dakle, ličnu ni svoju, ni besmrtnost svojih bližnjih doživljavali kao ono presudno. No, kao što vidimo, tokom protoka vremena, već u vreme patrijaraha, to nije baš sasvim tako.
Videli smo na primjeru Isaka, a slično je i na primjeru cara Davida, koji kada mu javljaju tamo da Avesalom, ljubljeni sin njegov, je ubijen, on takođe tada kuka i nariče. Vidimo to najsnažnije možda, upravo to jedno očajanje sa kojim se starozavetni čovjek suočavao u knjizi Propovednika. Knjiga Propovednika je ovako najtamnija, da kažem, od starozavetnih knjiga, sa najmanje svetla, sa najmanje nade i očekivanja. Kaže, to su one čuvene reči, da je taština na taštinama, sve je samo taština. Pa kaže, narašta jedan dolazi i prolazi. Kao što se mi ne sećamo onih koji su bili pre nas, tako će i nas zaboraviti oni koji za nama dolaze. Kaže dalje Propovednik, sve je mučno da čovek ne može iskazati, oko se ne može nagledati, uho se ne može naslušati, što je bilo, to će biti i nema ništa novo pod suncem. To dakle govori Propovednik i kaže još, i ko zna da nešto dobro biva sa duhom čovekovim, i ko zna da duh čovekov nije kao duh stoke, pa gde ona ide, da tamo i on ide, odnosno da nestaje. Dakle, tako Propovednik govori, suočavajući se sa smrću. Propovednik, verovatno ili moguće, car Solomon. Dakle, vidimo u još kasnijim periodima neke naznake da starozavetni ljudi, otkrovenjem Božim, malo drugačije počinju da se gledavaju problem smrti. Jedna od takvih najsnažnijih naznaka nalazi se kod proroka Jeremije, mada i ona ima dvojako značenje. Kaže tamo da duh dođe Božiji proroku Jeremiji i reče mu proroku i narodu mome Izrailju. I Jeremija prorokuje, odnosno opisuje šta je video i kaže da dođe duh sa četiri strane na polje na kome je bilo mnogo suvih kostiju. I to polje ispunjeno suvim kostima počinje da se, odnosno kosti počinju da se primiču, kaže, jedna drugoj. I žile da se navlače preko kostiju i koža preko žila i podigoše se ti mrtvi koji su na tom polju ležali. Kaže, suhe kosti, ustanite, govori im Bog. I onda Jeremija glasom Božim prorokuje, kaže, otvorit ću grobove vaše i podići ću vas iz grobova vaših, narode moji, i poznaćete da sam ja Gospod. Tako, dakle, govori Gospod narodu Izrailjevom. Ali ova slika još uvek nije nada da će smrt biti pobeđena. Ova slika je tek naznaka i mogla je da bude shvaćena i od mnogih Jevreja bila je shvaćena u stvari kao politička nada. Da je to jedna metafora, ta slika, dakle, koja treba da ukaže da će Bog da podigne narod Izraeljev, da će oni ponovo postati snažan narod, a ne više porobljeni od svojih neprijatelja i tako dalje. Tek u vekovima koji su neposredno prethodili dolasku Gospoda Isusa Hrista, tek onda se javlja nada i uopšte vera u to da će postojati vaskrsenje mrtvih, da smrt može da bude pobeđena. Pa i tada, u vreme Hristovo, dakle, to nije bila uobičajena vera, svakodnevna. Neki Jevreji su tako verovali, a neki nisu. I dalje su verovali da dakle, nakon smrti nema ničega. Sad ćemo za trenutak malo da se vratimo u komšiluk, dakle, kod starih Grka. Stari Heleni takođe su se suočavali sa problemom smrti i na taj problem odgovarali na različite načine. Najstarija svedočanstva su zapisana ili zabeležena u njihovoj mitologiji, gde život posle smrti takođe, kao kod starih Jevreja, nije baš bio jasno definisan. Kao što je kod Jevreja bio Šeol, tako je kod Grka bio Had. Had je isto bio jedno ne baš definisano mesto. Mesto senki, mesto utvara,
Tamo gde čovek ne može da ode, verovali su stari Grci da kada čovek umre, da je njegov alter ego, od koga je kasnije nastala ideja duše, da je njegov alter ego tu blizu negde, ali samo neko vreme. Zbog toga je valjalo žuriti da se pogrebni rituali brzo obave, kako pokojnik ne bi na neadekvatan način bio ispraćen na taj drugi svet, koji nikome nije baš bio sasvim jasan kakav je. I nije opisivan, dakle, kao neko naročito blaženstvo. Inače se, iako se i takvi opisi javljaju, ali dosta kasnije. Na delfijskom proročištvu, koje je bilo centar helenske kulture, kao što znamo, bile su zapisane mnoge mudrosti. Između njih bila je jedna mudrost, epimelija eaftu, odnosno staranje o sebi, zapovest ili naredba ili preporuka da treba da se staramo o sebi. Filozofi grčki upravo su i pre Sokrata, ali naročito od Sokrata i Platona, nastojali da ispune, dakle, ovaj savet proročištva u Delfima. Tako da su i odnos prema smrti razumeli kao jedan deo staranja o sebi. Platon je uveo u najvećoj meri učenje o besmrtnosti duše u grčku misao. Bila je ona prisutna i ranije, ali nije bila naročito dobro formulisana, osnažena, definisana. Ako čitate Platona, recimo Fedona ili Odbranu Sokratovu, vidjet ćete koliko on tamo snažno nastoji da dokaže besmrtnost duše kroz reči Sokrata, koje su u stvari Platonove. Upravo, dakle, u Odbrani Sokratovoj, kada je Sokratu tamo naređeno da popije otrov od kukute i kada ga prijatelji nagovaraju da možda pokuša da izbegne tu smrtnu kaznu koja mu je dosuđena, on to odbija govoreći kako filozof se zapravo raduje smrti jer zna da je duša besmrtna, te da telo ne znači ništa, da će se osloboditi od telesnih okova i da će živeti životom blaženstva. I sličnu argumentaciju kasnije nalazimo kod Platona u drugim spisima, recimo u Državi njegovoj, tamo kada ga njegov oponent pita da li to, dakle, znači da filozof ne treba da se plaši smrti, Platon jasno odgovara ne. Znači, nema mestu straha od smrti. Neki drugi filozofi, kao što je recimo Epikur, su na drugi način posmatrali ovaj problem. Epikur je bio neka vrsta ateiste. Nije baš bio ateista, ali je smatrao da je strah najveći problem čovekov. I to strah od smrti i strah od bogova. Što se bogova tiče, govorio je Epikur, neka oni i postoje. Nije baš ovako tvrdio da ne postoje, kaže neka oni i postoje, ali oni su toliko uzvišeni da se bogovi ne petljaju u ljudske stvari. Pošto se ne petljaju bogovi u ljudske stvari, njih ne zanima šta ljudi čine, ne kažnjavaju ih, ne nagrađuju ih i zbog toga čovek ne treba da se plaši bogova. A što se tiče smrti koja je neminovnost, govorio je Epikur, nije čovek ne treba da se plaši, jer kako kaže, dok smo ovde, onda nema smrti, a kada smrt dođe, onda nas više nema, pa se sa njom nećemo susresti i zbog toga ne treba da je se plašimo. Ta argumentacija njegova nekima se dopala, nekima se baš i nije dopala, tako da je imao jedan broj pristalica, ali i značajan broj onih koji nisu mogli da prihvate ovo njegovo tumačenje. Još ću pomenuti samo jednu grupu, veoma važno, oni su na neki način i uticali kasnije na neke elemente hrišćanskog učenja, to su stoici. Oni su razvili jedan ovako poseban odnos prema životu koji, vidjet ćemo kasnije, zaista i u asketskoj praksi crkve se javlja, doduše ne neizmenjen. Njihovo pravilo je bilo da treba živeti vrlinskim životom, da se ne treba brinuti i da se ne treba starati ni oko čega na šta ne možemo da utičemo. A možemo da utičemo zapravo, pogađamo, samo na sopstvenu vrlinu.
jer kaže da li ćemo biti zdravi ili nećemo, koliko god da se staramo o zdravlju, može se desiti da se razbolimo. Da li ćemo biti imućni, koliko god da se staramo o imanju, može da naiđe rat ili neka druga nedaća, pa da bez imanja svoga ostanemo. I tako dalje, sve ostalo. Ako se staramo o svojoj časti, može se desiti da će nas oklevetati, da ćemo tu svoju čast pred ljudima izgubiti, pa ni oko toga ne vredi da se brinemo. Jedino oko čega vredi da se brinemo, to je naša vrlina. E, u ovom kontekstu, dakle, su oni gradili i svoj odnos prema smrti. Smrt, kažu, dakle, je nešto na šta ne možemo da utičemo. Sve što, i zbog toga, od njoj ne treba da se brinemo. Govorili su još, sve ono što je prirodno, to je i dobro, odnosno filozof, stoik, treba da smatra da sve što dolazi od prirode, makar to bila i bolest, makar to bilo stradanje, makar to bila nepravda od drugih ljudi, makar to bila i smrt sama, sve to što dolazi, dakle, na taj način od prirode je i zbog toga je dobro. Ako, govorili su stoici, to tako prihvatimo, onda ćemo biti srećni u životu i svaku nedaću i svaku nevolju podnećemo sa radošću. Neki od njih su i u zavidnoj meri uspevali da žive takvim životom. Takođe, jedan od stoika, Epiktet, u njegovom priručniku je govorio, kada pominje smrt, kaže, nije strašna smrt, nego je strašan strah od smrti. To je, kaže, ono što je užasno, to je ono što je zastrašujuće, a sama smrt, kaže, nije strašna i nju treba prihvatiti. Međutim, uprkos svim tim preporukama grčkih filozofa, u narodnim verovanjima starih Grka nisu stvari baš išle tako. Teško je zaista bilo prihvatiti baš smrt kao nešto što je prirodno i nešto što je sasvim u redu i nešto sa čime ne treba dalje polemisati. Sad ćemo malo da preskočimo ove kasnije periode razvoja. Namerno neću sad još govoriti o hrišćanstvu, na njega ću se vratiti na kraju. Doći ćemo sada odmah u današnje vreme. Kakav je danas naš savremeni odnos prema smrti? Smrt se danas ignoriše. Danas je dozvoljeno i normalno govoriti o seksualnosti. Danas je dozvoljeno govoriti o bilo čemu, osim o smrti. Naime, i o smrti je dozvoljeno govoriti, ali samo na nivou informacije, samo na nivou predstave. Dakle, smrt je nešto što možete u vestima da čujete, da je negde poginulo toliko ljudi, da se dogodila neka saobraćajna nesreća, dakle na nivou informacije, a nažalost čak i na nivou predstave. Pa ćete, recimo, gledati direktne prenose ratova koje će televizije snimati, a mi ispred malih ekrana gledati kako se to događa ili o tome čitati na internetu ili u novinama. Dakle, ali postaviti pitanje, odnosno posmatrati smrt sa pozicije zapitanosti o tome šta je smrt, to je nešto što se gotovo smatra nepristojnim danas. Ko još ima da nam danas govori nešto o smrti? To nije nešto o čemu uopšte treba govoriti. I zato vrlo malo ćete o tome videti da se govori u medijima, na kraju krajeva čak i eto, nekih predavanja i tako, malo je na tu temu. O svemu drugome se mnogo više i mnogo lakše govori. Smrt je postala sterilizovana. Sterilizacija je nad njom obavljena. Savremeni čovek želi da što je više moguće bude distanciran od smrti. Kao da na neki način hoće da sleduje onom savetu Epikteta da se ponaša tako kao da eto dok smo mi ovde nema smrti, a kad smrt dođe nema nas i sa njom nećemo da imamo nikakve veze. Tako se ponaša savremeni čovek. I to vidimo u odnosu prema smrti bližnjih. Danas kada se čovek razboli, čak i kada se razboli na smrt, kada je izvesno da će umreti, običaj je, čak možda i obaveza, da se
stavi u bolnicu, da ne umre u kući, nego da umre u bolnici, gde će biti odvojeno od nas, gde će kuća biti ta, to mesto gde mi boravimo, gde će biti odvojena od umirućeg. Kada se smrt dogodi, a neminovno se događa, onda takođe savremeni čovek ne želi da on ima nešto sa time. Tamo u bolnici platit će se nekim ljudima, nepoznatim, da pokojnika pripreme za sahranu. Opet neki drugi nepoznati ljudi će odneti telo u kapelu. Rodbina će tamo doći, sanduk će biti zatvoren, da ne bude otvoren, da se ne vidi pokojnik. Znači, jedan potpuno sterilni odnos prema smrti i krajnji domet toga je kremacija. Gde će se onda telo spaliti, uredno složiti u neku urnu i to bi bilo to. Dakle, da imamo što manje dodira sa smrću. Razvija se, dakle, svojevrsna, s druge strane, uslužna delatnost vezana za smrt. Dakle, neki biznis vezan za smrt, ali je mogućnost razvoja tako nečega leži u tome da čovek u stvari ne želi da ima veze sa smrću svog bližnjeg. I onda tu vezu sa smrti ima neko drugi koji mu nije bližnji i koji je za to plaćen. Kako kaže jedan savremeni filozof Jean Baudrillard, kaže, danas izraz ispustiti dušu je postao lišen sadržaja i više zvuči kao ispustiti vazduh iz gume. Zaista je to ovako jedna tamna slika. E sad da vidimo zašto je to tako, kako smo došli do toga da je to ovako kako jeste. Vratit ćemo se jedan korak unazad na 18. i 19. vek. I to otprilike nam je svima poznato. To je vreme kada je vera u Boga dovedena u pitanje, to je vreme nastanka nihilizma. Poricanje Boga vodilo je poricanju smisla, smisla života. A ako nema tog smisla, onda ni smrt tek nema nikakav smisao i važno je u životu, dakle, proživeti onaj deo koji nam je na raspolaganju, od rođenja do smrti, što manje se potresajući, dakle, bilo čime nepotrebni. No, taj nihilizam takav nije svojstven čoveku. I čovek zapravo ima problem sa time, ne može tako da se ponaša. Ili barem velika većina ljudi ne mogu tako da se ponašaju, ne mogu tako da pojme život kao besmislen. I zato je malo bilo pravih, ubeđenih nihilista. Recimo, jedan od njih je bio Sartre, koji je tvrdio, kaže, Boga nema, ali kaže, moramo da izvedemo iz te tvrdnje sve konsekvence. A konsekvence su upravo to, besmisao života. Međutim, većina nije nikada, kao što ni danas neće, izvesti sve konsekvence. Nego će tvrditi Boga nema, tvrdit će time, u stvari, život je besmislen, ali će se ponašati, u stvari, kao da život i tekako ima smisla. S tim što će pokušati od tog života da odvoje sve ono što je naročito neprijatno, posebno da od njega odvoje smrt. Što naravno vodi u tragediju i otuđenost, zato što od smrti ne možemo pobeći. Mi sa njom moramo da se susretnemo. I to nam na kraju savremena psihologija i pokazuje. Zbog toga se u novije vreme, dakle nakon ovog prvog talasa nihilističkog koji je svoj izraz imao recimo u Francuskoj revoluciji, dolazi jedan drugi talas na ovome, na ovaj se naslanja, a to je talas scijentizma, gde sada potreba za verom, potreba za Bogom se oblači u naučno ruho. Naime, prosvetiteljstvo 18. veka koje je vodilo ka nihilizmu je govorilo, ne interesuje nas ništa što ne možemo da vidimo svojim očima. Samo ono što svojim čulima ili mašinama koje će da poboljšaju rad naših čula, samo dakle ono što je našim čulima dostupno, samo ono što predstavlja objektivnu stvarnost,
koja može objektivno i eksperimentalno da se potvrdi, samo tu može da bude istina. Nema nikakve metafizike, nema nikakve ontologije, nema Boga, nema smisla, smisao je jedino u naučnoj istini. Međutim, i to je prihvaćeno kao nekakva dogma, dogma savremenog čoveka. Nauka, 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 to je dogma savremenog čoveka. Ali savremeni čovek ne može da živi samo od onoga što vidi. Ne može da se zadovolji samo onime što može da opipa, samo onim što njegov razum može da shvati, jer, kao što znamo, najvažnije stvari u našem životu nemaju mnogo veze sa razumom. Naprimjer, ljubav. Volimo nekoga, to nema baš mnogo veze sa razumom ovako. Iako nas u školi uče da je razum najvažnija stvar i da je sve u razumu i tako, to ipak nije baš, i to vidimo u svom životu. I pošto to vidimo, ali smo kao društvo usvojili dogmat scijentistički o tome da je nauka najveća svetinja, onda zato dolazite do onih veoma smešnih situacija kada danas svaku novinu ako otvorite ili emisiju na televiziji pogledate, svakoga dana čućete naučnici su rekli ovo, naučnici su rekli ono, naučnik kaže ovo, kao što je nekada bilo šaman ili guru ili prorok, delfijsko proročištvo kaže ovo ili ono, danas tako naučnik kaže ovo ili ono, iako to jasno nema više nikakve veze sa naukom, to su sada nekakve svakodnevne stvari koje trebaju da unesu, da injektiraju, da ubrizgaju komad smisla u dogmat o besmislu koji je savremeni čovek prihvatio. E, sada da vidimo, dakle, sa dve strane smo, čini mi se, zatvorili prilaz. Besmisao koji smo videli kod grčkih filozofa, koji nije mogao da bude prevaziđen. Svi pokušaji da se pravimo da smrt ne postoji, da se pravimo da to nije problem, da je prihvatimo kao nešto što je dobro ili kao nešto čega nema, nije mogao čovek time da se zadovolji. Stari zavet, život i blagoslov Boži u ovome svetu i u ovome veku, ni to nije nešto što je čoveka moglo da zadovolji. Vidimo kakvo je očajanje bilo kod Solomona, odnosno u knjizi Propovednika. Sa ove nove, savremene strane vidimo očajanje poverenja u nauku. Čak bi neko rekao punoletno očajanje. Između toga sada imamo hrišćanstvo. Ostavio sam ga ovako, dakle, za kraj, počeo sam s početka i s kraja. Šta je to što je hrišćanstvo zaista novo može da pruži čoveku? Kakav je to novi pristup? Zaista jeste novi. Pokazalo se da nije bio u pravu Solomon kada kaže nema ništa novo pod suncem. Odnosno, pojavilo se nešto novo, a to je Hristos. A u odnosu prema smrti takođe se pojavilo nešto novo što nikada ni pre ni posle u istoriji čovečanstva nije bilo. Taj jedan poseban način odnosa prema smrti, a to je da je smrt pobeđena. To nigde nije bilo. Znači, bili su razni predlozi kako da se prema smrti odnosimo, ali da je smrt pobeđena, da je to u stvari blaga vest, da je to ono što nam je dato od Boga, to prvi put u stvari nalazimo u hrišćanstvu. I to ne kao učenje, ne kao reč, nego kao praksu. Hristos, dakle, je taj koji nam govori o tome, koji nam govori o carstvu Božijem, ali on je taj koji jeste carstvo Božije. On je taj koji nam govori o vaskrsenju, ali ne kao prorok Jeremija koji to vidi, nego kao onaj koji to ispunjava. On je taj koji je položen u grob, tamo gde su suhe kosti. Ali je on taj koji trećega dana vaskrsava. Dakle, to je ono što je ljudski rod od postanka sveta očekivao, izbavljenje od smrti. Hrišćanstvo nas dalje uči na ovom temelju vaskrsenja jednoj etici
koja sada izvire iz ovakvog shvatanja života i smrti. A to je da je drugi naš život. Da nam je taj Gospod do koga možemo da dođemo samo verom, pristupačan jedino kao zajednica, jedino kao crkva, jedino kao evharistijsko liturgijsko sabranje. Na drugi način ne možemo da mu pristupimo. Tako se pokazuje u stvari da tajna smrti može da bude razrešena i razrešena je jedino u tajni ljubavi. Imamo doduše jednu izreku starozavetnu iz Pesme nad pesmama koja kaže da je ljubav jaka kao smrt. Ali ovde vidimo zapravo više od toga, da je ljubav jača od smrti. Upravo dakle iz te ljubavi prema čoveku Sin Boži postaje čovek. Iz te ljubavi prema čoveku on umire, iz te ljubavi vaskrsava, iz te ljubavi će i nas vaskrsnuti. Dakle, ljubav se pokazuje kao jedino rešenje smrti. No, šta je potrebno da bismo mi to videli? Potrebna je vera. Zašto je potrebna vera? Zato što za ljubav, koje je jedino rešenje izlazak iz smrti, za ljubav je potrebna sloboda. Nema ljubavi bez slobode. Ako smo na nešto prinuđeni, to ne možemo voleti. Ako smo na nešto naterani, možda mogu da nas prisile kaznama ili pretnjama, ali ne mogu da nas nateraju da nekoga volimo. To niko ne može da vas natera. Tako isto Pavle Florenski, koga si pominjao danas, kaže tamo da Bog može sve osim da natera čoveka da ga voli. Dakle, ljubav je u stvari isto što i vera. Ljubav je isto što i vera. Zato što ljubav nije racionalna, kao što smo rekli na početku i to vidimo na svakom koraku. Ljubav nije racionalna, zato naša vera može da se izrazi i najbolje se izražava, ili ako hoćete jedino se izražava, kao pesma. Sve ostalo je dodatak tome. Vera se peva. Zato mi u crkvi Vazda uvek pevamo. Vrlo malo toga govorimo ili recitujemo. Uvek, čak i onda kada čitamo, čitamo na jedan način koji je u stvari pevajuće čitanje. Sveto pismo kada čitamo, ne čitamo ga običnim glasom, nego ga čitamo pevajućim glasom. Zato što ta pesma, u stvari, je pesma Jagnjetova, pesma Hristova, pesma Carstva Božjega, pesma pobede nad smrću, koja se može videti samo okom vere, a može se dokučiti i može se dostići samo ljubavlju. To je dakle ono novo što hrišćanstvo donosi u svet. Tako malo je za to potrebno i tako mnogo, zato što kaže Gospod ne želi ništa drugo nego tvoje srce. E sad, nije ni mnogo, a nije ni malo. Dakle, ne možeš da potplatiš Boga. Sa Bogom ne može da se napravi dogovor ja tebi, a ti meni. Ja ću recimo da živim ovako, a ti meni daš, ne znam, sreću u braku, poslu i zdravlje i tako dalje. Sa Bogom ne može da se trguje. On traži samo jedno od nas. Ljubav, odnosno srce. I samo to prihvata. E, dakle, to je novo hrišćanstvo donelo u svet. Ali, šta se desilo kroz istoriju? Pa reći ćemo, desio se istorijski kolaps hrišćanstva. U čemu je taj kolaps zapravo? Kratko rečeno, umesto zajednice, javljanje ili ponovo projavljivanje individualizma i kolektivizma, jer zajednica je zajednica ljubavi,
a kolektivizam to je kad se skupimo radi nekog zajedničkog posla, da biznis pravimo ili kad se skupimo da se zajedno branimo od nekog trećeg neprijatelja i tako dalje. To je razlika između zajednice i kolektiva. Dakle, individualizam, svako za sebe, kolektivizam kao posljedica toga i institucionalizacija crkve kao zajednice. To je, dakle, govorio Berđajev u onoj svojoj maloj, ali vrednoj knjižici, još vrednijeg naslova o dostojanstvu hrišćanstva i nedostojnosti hrišćana. Sam naslov govori mnogo i o sadržaju. Dakle, zašto se sad to dogodilo? Upravo zbog toga što, kao što rekoh, ljubav nema veze sa racijom. Ona je nadracionalna, nije iracionalna, nije protivrazumska ljubav, ali nije ni razumska. Ona je nadrazumska. Ali čovek, i to je i greh koji je čoveka doveo do smrti, voli da se uhvati za ono što može da opipa i za ono što može da vidi, za ono što može da čuje, za to voli da se drži. Kada pogledamo sada oko sebe, šta za nas zaista postoji? Evo recimo, ne znam, sto ispred nas je zaista postojeći. Ko će posumnjati u njegovo postojanje? Samoga sebe kada pogledam. Ko će posumnjati u moje postojanje? Evo, mogu da kažem, ja jesam. Ali zaista, kako kaže pismo bezumniče, noćas ću tražiti dušu tvoju. Da li onda ja jesam, kada me više nema? Da li se neće ovaj stoičak iz grada za neku deceniju ili za neko stoleće pretvoriti u prah i pepeo? Pa šta je, dakle, onda to što zaista jeste? Samo ono što, kako bi Njegoš rekao, prođe kroz majstorsko rešeto smrti, a to je ljubav. Ništa od ovoga ne ostaje, a ljubav ostaje i po svedočanstvu apostola Pavla. E upravo, dakle, mi imamo utisak koji nas vara da ljubav nije to što stvarno postoji. Ima je, nema je, neuhvatljiva je, ne možeš da je analiziraš, ne možeš da izmiče, dakle, svakom opisu, čak i najuspešniji opisi ljubavi nije to to, znamo mi da to nije to, čak i oni najuspešniji, da je to nešto drugačije, specifično za svakoga i posebno, ali opet nešto vazdušasto, nešto što nema, nije konkretizovano u materiji, nije konkretizovano u onome što možemo da dodirnemo, što možemo da racionalno razložimo i objasnimo. Svaki pokušaj ne vodi ka tome, promašujemo. Kad god pokušamo naučno da objasnimo šta je ljubav, pa nam kažu da su to, ne znam, recimo, biološki procesi u nama, ili psihološka uslovljavanja, ili nešto treće, mi jedino što možemo da kažemo, suočeni sa ljubavlju prema onome, onoga me koga volimo, da kažemo, pa dobro, možda to jesu neki hormoni, ali ja ovoga stvarno volim. I ne može meni to objašnjenje ništa da doprinese. Ljubav, dakle, tome izmiče. A čovek voli da bude na sigurnom. Voli da se osigura sam na sebi. I zbog toga, dakle, je to neprestano iskušenje. Iskušenje, dakle, ljubavi je ne ljubav, ne mržnje, nego ne ljubav. Kao negiranje ljubavi. Iskušenje, dakle, zajednici hrišćanskoj, gde drugoga, a to je paradoksalno, vidimo kao uslov svoga života. Da je drugi život za nas. To nije normalno, to nije prirodno. Obično drugi nam je ili pomoć ili prepreka u našem životu. Češće prepreka, jeli? Ali nije prirodno da on bude sam naš život. I zato kad čujemo ljubi bližnjega kao samoga sebe, mi možemo samo da kažemo, pa to je lepa želja, ali od toga ništa. I zaista, ako ljubavi nemamo, ako nije ljubav temelj našega postojanja, a to znači u isto vreme i vera, onda je to sasvim nemoguće. I onda dolazi do tog istorijskog kolapsa hrišćanstva. Onda nećemo moći
kao svetitelji Božih, kada recimo čitamo Žitija svetih, pa vidimo tamo primere svetih koji su čuda činili. Bog je posvedočio njihova dela i njihov život mnogim čudesima. Molitvama su mrtve vaskrsavali, činili, hodali po vodi, šta sve ne. I onda na kraju života taj sveti kaže da se još malo pokajem za svoje mnogobrojne grehe, da ne propadnem ja pred Gospodom mojim. I onda se mi ovako, ako to ne znamo, začudimo pa kažemo kako sad on to misli tako. Pa šta je za nas ostalo ako on toliko posvedočen od Gospoda? Na svakojake moguće načine, toliko je grešan, pa zar on ne vidi da je sveti? Ali zapravo on grehe svakoga drugoga čoveka vidi kao svoje. A to je ono što mi ne možemo. Ako objektivno merimo stvarnost, onda je to potpuno suludo. Zna se, greh njegov je njegov, a moj je moj. To sam ja uradio, ono je on uradio, on je odgovoran za ovo, a ja za ono. Ali to je tako ako logika vlada našim mišljenjem i našim umom. A logika ljubavi je drugačija. Upravo dakle ovakva. Nije od ovoga sveta. Onda kada pomislimo da je važnije ono što je od ovoga sveta, onda to vodi, što rekoh, istorijskom kolapsu hrišćanstva. Onda ćemo od zajednice napraviti instituciju. Instituciju koja će imati, ne znam, tamo svoje službenike, svoje prostorije, svoje neke zakone, propise i tako da je regulisati svaki segment ljudskog života i sve ostalo. Ali upravo institucija je opasnost za crkvu, da bude institucija. Mi zato stalno ponavljamo da nismo institucija, ali nažalost uglavnom to ponavljamo na rečima, a ponašamo se institucionalno. Crkva je akcident u istoriji, ona se ne javlja na redovnom nivou, da kažemo evo je crkva, to mislim možemo ovako, imamo hram pa kažemo, ali hram se tako zove crkva jer se tu skuplja crkva, taj narod koji se tu skuplja. Tada kada pevamo pesmu Jagnjetovu, tada smo crkva, ali naš život treba da i naš etos, odnosno naš običaj, naše ponašanje, naša etika, moral, kako hoćete, o to treba da izvire i upravo iz ovog iskustva evharistijskog, iskustva, dakle, koje je identično veri i ljubavi. Nažalost, to obično ne biva tako. Eto, ja bih ovoliko... Profesorski. 45 minuta. Da, ostavimo malo vremena ako ima i neko pitanje. Je li ima pitanje? Sve mi ja. Evo ima ko dole. Ja bih se pre svega zahvalio na veoma inspirativnom predavanju. Stiče su se da je suština našeg smisla o spasenju Hristovo. Međutim, savremen čovjek, bar što u intelektualnim krugovima, mnoge su knjige napisane gde se pokušava racionalno pristupiti tome. Naprimer, kod nas, recimo, Milan Vukomanović, gde se nekako pokušava objasniti da pravi se razlika između istorijskog Isusa i Hrista vera. Mnogi ljudi kažu se často je divno, ali je po tim autorima produkt ljudski, možda pokušaj da čovjek sam osmisli svoj život na taj način. Pa šta mislite o tim njihovim argumentima, koliko su utemeljeni? Da. Pa, dobro je to, mogu da kažem uvijek da sam sa delom ovoga profesora Vukomanovića ovako upoznat. Ima mnogo jačih autora te vrste, on nije baš naročito ovako stručan jeste u svojoj oblasti, ali upoznavanju hrišćanstva nije baš ovako naročito, ali nema veze, nije, i rekao bih ja ovo. Evo, verovatno s druge strane, možete da vidite, ja sam to i pomenuo, kada govorimo o ljubavi. Ako se obratite jednom biohemičaru, jednom biologu, da vam objasni kakav je to proces, šta znači to ljubav, on će vam objasniti verovatno da svaka vrsta ljubavi u stvari predstavlja biološku uslovljenost.
jednostavno mi smo predodređeni radi opstanka, jeli, da ne znam, volimo svoju decu, da volimo svoje bračne partnere, da onda to širimo dalje pa da volimo i sve pripadnike svoje zajednice, ne znam, te ljude sa kojima smo blizu i tako dalje, pa što su nam dalje, manje ih volimo, više se plašimo i tako dalje, i to sve regulišu nekakvi hormoni u nama, i to je verovatno tačno. Oni čak i naprave grafikone pa kažu evo pojavi se ovaj, ili snimaju mozak čovjeka, kaže evo vidiš kako zasijala leva polovina, to znači on sad voli i tako. Ako mu ubrizgamo, ne znam, određenu dozu serotonina, onda on voli ceo svet i tako dalje. Ako mu to povučemo pa onda nema, on mrzi ceo svet, što verovatno i jeste tačno. Ali nije to to, jer to nije čovjek. Onda, dobro, ja bih rekao, dakle, tako me, pa lepo, ti voliš svoje dete, ili ti je sve jedno. Što ne digneš ruke onda od svega toga? Ne možeš jer si čovjek. Dakle, samo objašnjenje te vrste ne objašnjava ništa. Barem na ovom nivou. Isto tako i ovo. Kao istorijski Isus. Pa kako biste vi išta znali o istorijskom Isusu da nema ovog crkvenog Isusa, odnosno ovog Hrista vere? Mislim, kako bi se, vi sad to uzmete, pa mereno svojim racionalnim merilima i sečete iz Svetog pisma neke detalje koji se vama čine, na primjer, da su racionalni, za razliku od onih za koje mislite da su iracionalni, i onda kažete, e, ovo kad izbacimo, ne znam, čuda, izbacimo, ne znam, ovo, izbacimo ono, e, ono što ostane, kaže, to je istorijski Isus. Pa, mislim, na osnovu kog se ne postoje neka druga, odnosno postoje, ali su ona vrlo skromna, eksterna svedočanstva, dakle, van crkvena, to je nekoliko tamo pisma, Pliniju i tako dalje, koja međutim ne govore nešto naročito o Hristu i o tome šta je on činio, govorio i sve ostalo. To je zapisano u Evanđeljima. Prema tome, sa te neke strane, to je bespredmetno govoriti uopšte o bar meni neko, mislim, nije bespredmetno. Treba govoriti, treba razgovarati i sa tim ljudima. Ja mislim da je tu kod njih problem jedne druge prirode. To je u stvari što dati, odnosno voleti, nije ni lako. Voleti podrazumeva žrtvu. Čak kada voliš, ajde, za one ljubavi koje su biološki uslovljene, kad voliš svoje dete, i to podrazumeva žrtvu. A zamisli sad kad treba da voliš, ne znam, nekog nepoznatog, to je već teže i veća je žrtva. Sad recimo treba da mu daš tamo neki novac, ne znam, da mu pomogneš jer je sirotinja, to već nije lako. Voleti neprijatelja još teže. E tako ovde sada, dakle, voleti Boga koga ne vidiš. To je vrlo jedan ovako težak zadatak za nekoga. I on bi hteo u stvari da se oslobodi toga. Da nema, on osjeća, zna on gde je u stvari put vodi. Ali bi hteo da se ogradi od toga. Da kaže, nema to veze sa mnom, nemam tu obavezu, nemam tu dužnost, to nije cilj mene kao ljudsko biće. Kad govorim zadatak i dužnost, ne u smislu neke autonomne etike da neko propisao zadatke i dužnosti, nego u smislu onoga da budem čovek. Jer bez ljubavi, a ja bih rekao i bez vere, ne možemo biti čovek. Sveti Vasilije kaže, čoveku je zadato, a ne dato da bude čovek. Znači, biti čovek je nešto što je zadato. To nije nešto što posjeduješ. A ja bih sad samo da se nadovežem na to rekao, i biti crkva je nešto što je zadato, a ne dato. Tu mi možemo da se prevarimo, pa da pomislimo da je ta crkvenost nama data. Mi smo crkva i gotovo, šta god činili i šta god radili. E pa, nije tako. Na kraju će vremena Gospod da mi moramo da potvrdimo, kaže Gospod, vi ste so zemlje. Šta će biti ako so obljutavi? Dakle, mi moramo da potvrdimo u svakoj generaciji da jesmo crkva. Ako to ne potvrdimo, onda Gospod možda, jer tamo kaže, setimo se toga, kad Jevreji se busaju u grudi i kažu mi smo deca Avramova, kaže ne govorite mi smo deca Avramova, pa ne možemo da propadnemo, jer kaže može Gospod sebi i od kamenja podići decu Avramovu. E tako i od kamenja može sebi da podigne crkvu, ako mi ne budemo, dakle, ono što treba da budemo. Ali isto tako i važi za našu ljudskost.
važi za našu ljudskost. Dakle, ako ne budemo, dakle, ono što treba da budemo, što nam je zadato da budemo ljudi, onda ne znači ni da ćemo biti. Ili ima još neko pitanje? Ja bih samo ovako pitanje i nekako možda kao sugestija da se proširi ovaj u jednom smeru kog si se inače dotakao. Dakle, koliko je dakle, sad ovaj malignitet kroz čitavu istoriju čovečanstva među ljudskim odnosima, odnosima čovjeka sa kosmičkim bićem, dakle, posljedica toga što čovjek van Hrista i bez Hrista ne rešava problem, odnosno van ljubavi, jer Hristos jeste ljubav, njegov način postojanja, dakle, koliko jeste posljedica nerešenog problema smrti i koliko u stvari taj naš duboki poriv da se obezbedimo, dakle, čovjek iako gurne iz aktivne svesti tu potrebu za večnim životom, ona ostaje kao duboki poriv bića, sveukupno kosmičko biće. No, no. Na nivou atoma se pokazuje potreba da nešto bude postojano. Hemijski element ima potrebu da postojano. Hemijsko jedinjenje da bude, dakle, čitava tvar projavlja taj duboki poriv. Čovjek kao liturgijsko biće, jel, tim pre i tim više. E sad, da kažem koliko, čini mi se nekako da je baš to nešto što je generator svakoga zla. Naravno. Ta potreba da se obezbedi kroz materijalno, kroz ovo, kroz ono. Naravno, to i kaže i apostol Pavle, kaže da ljudi, dakle, koji zbog straha od smrti biše robovi grehu. Dakle, robovanje grehu zbog straha od smrti. Upravo, naravno, strah od smrti je generator, odnosno, ja bih rekao, ne strah od smrti, nego sama smrt je generator greha. Kaže tamo, David, u bezakonju sam rođen i u gresima me začeje mati moja. A znamo da, ako da kažemo zakonskom smislu, David nije bio začet u bezakonju, u smislu nekom vanbračnoj nekoj vezi, rođen je od, u zakonitom braku, a kaže u bezakonju sam začet i u gresima rodi me mati moja. Dakle, zbog čega? Zato što čitav taj proces, tako nas uče oci, šta je smrt? Smrt je u stvari, Maksim Ispovednik je naziva živa smrt. Naime, smrt nije samo onaj trenutak kada umiremo, kad se završava, kraj. Nije to smrt. Smrt je čitav način našeg postojanja. Smrt počinje rođenjem. Smrt je svaka nepravda, svaka bolest je simptom smrti. Svaka nepravda na kraju krajeva, eto govorimo zašto nepravde. Zašto jedni, ne znam, grešni blaguju, a pravednici stradaju? Ponekad odlučno bude i obrnuto, ali recimo to ljudi primećuju. Pa su nekada ljudi mislili da ljudi, oni koji su grešni, da oni naročito stradaju. Ima i takvih mišljenja i danas. Kaže, kažnjava Bog, ne znam, za ovo i za ono. Ne bih rekao, odnosno čini mi se da Hristos ne bi rekao, jer je bio takav jedan slučaj, tamo u Jerusalimu pao nekakav zid i neka sedmorica ljudi poginuli tom prilikom. I kaže Hristos tamo, kaže, zar mislite da su ova sedmorica bili najgrešniji u Jerusalimu? Pa su zato poginuli? Neće biti. Dakle, neće biti. A šta će biti? Biće upravo to da mi u stvari živimo na način smrti. Smrt je način našeg postojanja. Ona podrazumeva razdeljivanje, ona podrazumeva da se razdeljujemo sami u sebi, raspadamo se ako hoćete. To šta je starenje, to je proces raspadanja koji kulminira prestankom životnih funkcija, odnosno onome što zovemo kolokvijalno smrt. Ali raspadanje kreće, kažu ovi naučnici, jeli, da svaki dan u mozgu odumire više hiljada ćelija koje se nikada ne obnavljaju. To je tako. Dakle, smrt je proces koji počinje rođenjem. Ali, ako odemo dublje, a šta je rođenje? I to je sam način začeća, je zapravo način raspadanja. Jer se odeljuju priroda oca i majke.
odcepljuje se od prirode oca i majke da bi se da bi se začelo, dakle, dete. Samo začeće je u smrti. Zato kaže ono, u gresima zače me i rodi me mati moja. Zato je ne greh u smislu nekog moralnog prestupa, nego zato što se u stvari smrt se prenosi rođenjem. To govore oci redom. Sveti Grigorije Niski, Sveti Maksim Ispovednik kažu, dakle, da čovek nije sagrešio, postojao bi drugi način kako bi se umnožio ljudski rod. A ovaj način seksualnog razmnožavanja je u stvari način pale prirode kojem ona pokušava da se održi u postojanju. Ali ona se i održava, eto, postoje živa bića, postoji čovek, održava se, ali na uštrb konkretnih ličnosti. Da bi se vrsta održala, moraju konkretne ličnosti da se raspadaju. Tako negde na širem planu i naše telo. Da bismo se mi, odnosno naše telo, održalo, svakoga dana hiljade ćelija moraju da umru, da stradaju. I na kraju se za, ne znam, 10 godina ili 11 naše telo promeni sve ćelije koje su u našem organizmu. Sve su onda nove, jedne su umirale, druge su se stvarale i tako. Dakle, smrt je upravo to, smrt je to neprestano raspadanje i mi smo svakda prinuđeni da se na tom sad individualnom planu borimo za svoj život. Šta je u stvari ta borba? Pa evo, treba ti odelo, moraš da se obučeš, moraš da jedeš. Šta znači to kada moraš da jedeš? To znači na kraju, kad ima dovoljno, sve je u redu. Ali šta ćemo sada ako nas je više, a kad podelimo nema dosta? Ne može svako da zadovolji potrebu. Onda ćemo vratno ili da ratujemo, ili da se ubijamo, ili da krademo jedni drugima, i tako dalje. Ono što na kraju krajeva, nažalost, u istoriji puno puta posvedočeno. Ne moramo da pogađamo šta će da bude. Onda se projavljuje naš individualizam i naš greh. Što kaže, u dobro je lako dobar biti, na muci se poznaju nacije. Dakle, naravno, ima uvek onih koji će to, a to jeste podvig, da se prevaziđe to iskušenje koje nam smrt nameće, odnosno ne smrt, nego smrtnost, da kažem, koje nam nameće. I zato imate da u teškim situacijama, kaže, oni koji su loši bit će još gori, a oni koji su dobri bit će još bolji, naravno. Tada će se projaviti, dakle, u iskušenjima se projavljuje istina. Ali definitivno smo stalno u iskušenju. Svakoga trenutka, u stvari, i to vidimo, to je čak na jednom biološkom nivou. Ako stojite u autobusu i neko vas malo gurne ili nagazi, vi instinktivno reagujete da se branite. Da sad odgurnete tog nekog koji smeta i tu gurno nas ili nas izgazio i tako da. To na instinktivnom nivou. Isto tako posmatramo, na psihološkom nivou mi u stvari smo inklinirani da na taj način posmatramo druge ljude. Da ih u stvari vidimo kao stvari, kao ne kao jedinstvene, neponovljive ličnosti koje mi volimo i tako dalje, nego kao stvari koje mogu da naše potrebe zadovolje ili da im smetaju. I tako se i ponašamo. Dakle, kako se ponašamo prema stvarima? Ako neka stvar može da nam koristi, mi je koristimo. Ako je falična, nešto joj nije dobra, mi je onda bacamo, uzimamo drugu. Nažalost, upravo takav se odnos prema ljudima stvara. Ako može da nam bude koristan, ako nam je dobar, ako nam je sa njim fino, ako nam ne smeta, ne ugrožava naše interese, dobro, ako je drugačije, onda da ga sklonimo, da na njegovo mesto, nažalost, to onda tako sve više dolazi, ulazi čak u oblast bliskih familijarnih odnosa. Ne možemo onda jedni sa drugima, brakovi se rasturaju i sve ostalo. Jer u stvari preovlađuje smrt, ako hoćete. Svaka svađa vam je smrt. Svaki put kad ne govorim s nekim, to je smrt. To je projava smrti u ovome veku. Dakle, i zato je to, i to, eto na kraju, samo kratko, dakle, tako izvodimo, kad stalno govorimo o toj našoj hrišćanskoj etici. Šta je hrišćanska etika? Pa podvižništvo, pa askeza. To je da možeš sa drugim. Da možeš sa njim da pevaš pesmu Bogu. Da ne kažeš, neću da idem u tu crkvu jer tamo je ovaj koji je onakav i onaj koji je onakav i naročito pop koji je sigurno nikakav, jel tako? To je tako. Propoveda smrti. Dakle, propoveda još gnjavi, propoveda o smrti, ovo je ni manje ni više. Dakle,
Eto, to bi ovako bilo, znači iz toga treba da izvire, dakle, i naša etika i naša askeza, naš podvig, koji u stvari suprotstavljanje ovome iskušenju koje, smrtnosti koje je otac pomenuo. Da. Ako smem da primetim, čak i na individualnom planu, čovjek kad ima tu intenciju, pa mu se ne dopada kako izgleda ili šta, samo odnosu na sebe, nije zadovoljno. Oče, Aleksandre, mnogo hvala, ovo je stvarno bilo, ja mislim, lepo. Samo još jedna informacija, otac Aleksandar je pomenuo Berđajeva, u knjižicu postoji i u audio formatu na YouTube-u, tamo je naslovljeno o savršenstvu hrišćana, o savršenstvu Hrista i nesavršenstvu hrišćana. Vrlo je lepo, pa eto, poslušajte, znam da teško kad čovek kad živi ovako neko... A i nije strašno da se pročita ovako tanka. A nije da se pročita, da, ali kažem, znam da mnogo rađe gleda i slušaj ljudi nego što čitaj, odnosno takve situacije u kojoj živimo. Mnogo hvala vama, mnogo hvala ocu Aleksandru, mnogo hvala Milanu i Srpskom kulturnom centru što su nam ovako logistički priskočili, mada u principu jedna smo kuća, što bi rekli, nek je Bogom blagosloveno svima.